лайкотовия клип, а ако мразите скелета на Майнкрафту. We pop out at your party, I'm with the gang, and this gon' be a robbery, so tuck your chain, I'm a killer girl, body, but I can't change, we ain't aiming for your body, shots hit your brain. I pora svima ljudi, dobroši jedan video. Danas ljudi, kao što vidite, opet igramo Minecraft sa mlađim bratom i danas ćemo zapravo da napadnemo onog pillagera koji nam se stvorio pored kuće. I također ljudi, obavezno zapratite na Instagramu sin27donjicrtaypsilont, link također u opisu ljudi, tamo nekim uzorcem follow i lajkove na slici, tako da ako želite follow i like, samo zapratite Instagram i također lupite like na slici. I dalje ljudi, s tim rečenim, pređemo na klip. I ljudi, danas kao što već čuli, ćemo zapravo napadnemo onog pillagera. Ako ste gledali prošli epizod, zapravo znate šta danas radimo. Znači gore imamo onog pillagera, ovo neću još da ga pucam, Gore je jedan pillager s crossbowom, mislim da čak ima i banner. Također ljudi, prošli epizod smo istraživali Nether, tako da ako hoćete to da vidite, obvezno pogledajte posljednju epizodu na kanalu. I da, danas mislim da ćemo zapravo njega napadati, vidjet ćemo možda neki raid, bude možda neka mana. I hoću da vidim samo njihova gdje je kuća, ona je njihova, ne znam tačno kako im se zove. Ja ću samo zvati kuća, ono kao drveno, stvarno ne znam kako se zove, ali neki pillager base. Opa, evo ga ljudi, fantomi. Pazi, pazi da tebe ne bi lupio. Ja moram da ubijemo ove fantome, da vidimo, možda nam dropaju. Da li je dropao membrane? Jes, ljudi, dropao je phantom membrane, može. Ok, ljudi, ovo ako već ne znate, treba vam da napravili elytru, što je jako dobro. Probat ćemo nakupimo sada još tih, idemo napolje još. Nismo spavali sada dosta, tako da se sad krenuli sponovati. Da vidimo da li ih ima još. Nećemo bukvalno spavamo samo da bi se oni stvorili. Također sad ne mogu da afk fish farmom, zašto naravno snimamo. Tako da će to morati sačekati malo kasnije, vidjet ćete šta smo dobili u sljedećoj epizodi. I sjećaš u prošlom videu je bio kapetan Paja, da je kapetan Paja otišao. Kapetanu Paju, gdje si? Pogled ljudi ovo, svi ga prate. Pokušamo da ih privučemo tamo u našu farmu, sada nećemo imati biljke kao baš, nego ćemo imati farmu, ajde. Sorry krave, ne brin, izdući opet one. Kravo, opet želi. Lupi mi mačem i ona i dalje želi moju hranu. Dolazite. La la la. I ovo što si ti napao, kao beži i onda kao vid. Dolazite mene. Umirem. Hrana, može. Ajmo krave. Kravice. Ova će da beži. Debilušo, jedna glupa, ulazi ovako. Ulazi ovdje. Vidi. I dole, si ti obolazla. Pusti, skloniti. Prati me unutra. Zatvori. Ne. Pa zatvori. Šta nam izlaziš? Ulazi. Ulazi odmah. Evo ga, zatvori brzo, idi brzo zatvori. Pa idi zatvori, šta držiš to? Tako, eto ga. Idemo sad da ih parimo, evo ga sad da se one dve spoje. Pum. Evo ga, već smo dobili bebu, spaj još, samo spamoj na njih ovu kako zove wheat. Ok ljudi, evo tu imamo ovu kao farmu za krave da bi mogli napravimo bookshelfove. Ajmo sad zapravo na ovog pillagera, dođi ovdje gore, ovdje sam je već pravio kao put ko gore. Sad će već uskoro i dan doći. Ideš? Da ubijemo toga pillagera ili pillagera. Da, sad ćemo ga ubiti, dođi ovdje gore. Ok ljudi, evo čujemo ovdje pillagera, što je ovdje rock potato, ok. Evo ga, dva ima. Dva? Da li zapuštemo raid? Ja mislim ljudi da je vrijeme da zapuštemo raid. Ček, on je, ne, ti si ga udario? Ne. On je sam sebe, ok, pusti ga. Nemoj ga udarati, pa nemoj ga udarati, ubit ćeš ga. Započet ćeš raid. Dobra, ajde, znaš šta. Koga briga? Koga bukvalno briga ljudi, vrijeme ljudi za prvi raid, ovo vjerojatno nećemo preživjeti, pa nemoj me gurati, alo. Ovo ljudi vjerojatno nećemo preživjeti, evo ga jedan, smo dobili banner od njih. Ja ljudi mislim da ćemo sada mi biti dead. Da vidimo koji imamo ovo zapravo efekt na sebi. Bad omen, to je to da, i mislim da je bad omen. Au, sad se ljudi moramo spremiti, moramo nekako da se popnemo negde gore. Mislim da znam zapravo šta ćemo da uradimo. I ljudi, svima ovaj mislim da je zapravo vrijeme napravimo dijamantske mačeve obojica, zato što... Mislim, sad zapravo ćemo samo bovovima pucati, ali evo, za svaki slučaj drži, bori se.
Jedan dijamantski mač za tebe, jedan za mene. I sad smo ljudi pravi Minecrafteri. Ne znam ja ljudi šta pričam, ali da, tu sada dolaze oni polako, ja mislim. Stvarno ne znam kada bi trebalo dođi, mislim kada spavamo. Okej ljudi, mali problem, skontam da moramo da budemo u village, tj. Pogledala sam na internetu. Moramo da budemo u village-u kako bi ovo aktivirali, tako da sada nam je cilj da pronađemo village. Sada vidim koordinate ove da zapamtimo. Ne znam da li ćemo čuti neke zvukove kad se ove kao aktivira u meni ili šta će se desiti. Ajde dođi. Da vidimo ovaj jungle. Bukvalno gledali smo svugde. Da li me zezaš, da li me zezaš. Mislim joj da je to village, ako se onda bijemo creepere. Čini mi se ljudi kao da je ovo village, jeste village, okej. A mislim da je sada... Pazi, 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 creeper, creeper iz tebe, pazi! Beži! Dobro. Baka prasi iza tebe. Dobro, opšto. Idemo kako se zove da sagrijemo ono gore ovde. Evo ga, raid je počeo, fuck! Raid! Fuck, raid je počeo. Penji se gore, brzo! Bukvalno, penji se što brže možeš. Brzo se penji. Ovo ljudi, raid je počeo. Ne znam da li sad oni nas napade, šta će raditi villager, da li će ubijeti. Čujem ih! Ili čuješ? Da. Ček, ako se to čuje, mislim da će doći veliki lig. Eno ih, vidim ih, tamo su leko. Možda će doći, oni... Mislim da moramo da im se približimo, ček. O, vidim jedno sa banerom. Dolazi. Idemo dole, upade u vodu. Padi dole. Evo ga, iza nas. Pazi. Lupi ga. Diamond sword. Pokupi. Pusti baku prasta, pokupi ovo. Kupi banere. Pokupi sam. Okej, sad Boris spremu, moramo se fight sada. Gde su ovi? Evo ih pillageri. Hite. Ništa ljudi od onog plana izgleda, ništa od onog plana, nažalost. Previš me sada. Ček, zapravo možda ćemo uspjeti. Dođi ovdje u sred village'a. I gradimo gore, brzo. Fox! Da li me zezar smo našli Fox? Pusti. Znam, ne možemo sada. Penji se gore. Jesi ga čuo? Penji se gore, kažem, pusti Fox, glupi. Penji se gore, Fox ne može opet da tamuješ. Šta, kako se tako brzo stvorio? Oh my god, lupam. Gde su ovi villageri? To jest pillageri da budemo. Tačni, gde su? Evo ga, jedan je dolo. Gde, moram da ga ubijemo. Da. O, to je poslednji. Još jedan raid. Pa znaš koliko levela ima, ima 7 levela, 8 levela. Znaš koliko će ovdje sada bude puno njih. Okej, ovo je, mislim, bio dovoljno dobra tehnika ovdje gore. Idemo ovako, samo ćemo staviti još ovdje vode. Evo ga, čuješ ih? Da, čujem ih. Ove strane. Eno ih, vidim ih. O, unoš koliko ih je. Oh my god. Ovo će da bude zanimljivo. Oh my god. Ovo će biti zanimljivo, pazi se. Pa i samo jedi, ako ti treba jedi hrane. Jer kad nam dođe onaj uništavač, ne znam ih kako se tačno zove. Au. Ubio? Au. Oh my god! Jedan ima baner! Ubija ih bre! Sad kad dođe nešto spawnuje, to će biti najteže. Au, evo ih, zove ih. Brzo pucaj ih samo. Ti se spustio dole. Au, ti si rip. Ti si bukvalno rip. Pazi se samo. Nemoj da umreš. Ako treba, penji se gore. Yes! Evo ga, sljedeći. Dolazi, ako treba, dolazi. Au. Dakle sad dođu. To je sve! Da me zezaš. Pobedili smo. To je bilo jako easy. Šta? Okej, očekivao sam iskreno viš. Šta? Ja sam mislio možda 4 levela. To je bilo toliko jadno. I ja sam ljudi očekivao da će nas sad napasti njih ono, ne znam koliko da ćemo imati ovih kao stage-ova. Ja sam očekivao sad će biti tu milijardu. Ovo imali su samo dva. Ja sam mislio 4.
Koliko jadno. Dobro, nema veze. Mi, dva. Ajde zapravo da vidimo ovdje, da istražimo sad ovaj village. Ovdje mislim da nismo bili ni jednom. Ljudi, iskreno, mogle biti bolje. Da budemo realni, mogle biti mnogo, mnogo bolje. Očekivao sam mnogo više raidova. I mislim da bi zapravo uspjeli. Beba, nemoj zajati, nemoj zajati. Okej, okej, okej. Boris, sada moraš, znači, ne smiješ da trčiš. Nemoj da ustaješ na noge. Tamo ima beba Fox. Okej. Jesi me čuo? Da. Znači, nađi, brzo moramo da nađemo onaj, kako se ove, onu crvenu, znaš onu crvenu biljku? Onu što bode. Da. Moramo brzo da je nađemo. I, fuck. Gdje ćemo sad to da nađemo? I da temujemo Fox, evo ovdje još jedan. Evo ih! Našao si! Našao je, to je to, okej, okej, sada moramo jako budemo pažljivi koliko ih ovdje ima. Čekaj, aj pokupi, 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 pokupi. Au, sad ćemo idi probati da temujemo Fox. Ovo će ljudi biti čak i prvi ljubimac možda u ovom preživljavanju. Jujujuj, okej, najs. Čekaj, ajde da provamo zapravo da... Ovdje čekaj, ovo je često. Uuu, aranle. Bonovi, ponit ćemo to za svaki slučaj. Okej. Ajde da vidimo, možda ćemo zapravo naći, ima još ovdje manjih. Ajde zapravo sad, moraš sad šunjeti, nešto koliko se moraš šunjeti. Znači, lisica ne smije da nas čuje ni mrvicu. Znači, nemoj se slučajno sprint ili... Kad skačeš, drži shift i skoči. Ok, ljudi, jedno ih tamo, vidim ih, tamo je mama. Lisica, mi moramo nađemo. Boris, imat će iza tebe, imat će iza tebe. Jesi pokupio ti male ove? Da. Znači, beba nam treba, ne odrasle, nego beba. Oh, znaš koliko ih ima ovdje? Ova. Mislim da čak i hrču. Nemoj se slučaj da si ustao. Što si ustao? Što si ustao? Bori se! Da, bukvalno stojiš sada! Sad ljudi, ne znam da li moram da... Mislim da moram da temujem dvoje. Evo još jedna tamo beba, dođi, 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 dođi. Au. Au, okej. Evo ljudi, tamo vidim još berija. Okej, nice. Okej, tebe ću da spojim. I spojit ću. Ajde, idite, parite se. Sad idite se pare. Evo ga, evo ga, evo ga, dobijem svoju bebu. Da li sam dobio bebu? Moja beba! Ne mi sprati. Dobio sam bebu. Okej, Boris, znaš šta sam... Okej, to je zvršilo čudno. Boris, znaš šta moraš da urediš? Nađi dva odrasla i moraš da ih spojiš. Eno, vidite, vidite, vidi jedan Boris ovdje. Ovo je to što spava. Ne, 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 odrasle. Nemo ništa da udiraš. Ljudi, evo ovdje sada smo našli još i pse. Da li me zezaš, okej. Pse znam kako da pripitam i dođi, please. Ajmo cuko. Ajmo cuko, to je to, ljubimac. Jeeeeee. Ok, ljudi, evo sad ovdje malo duže vrijeme, smo već tu malo se zezli s ovim foksovima i tim glupostima. I ne znam, sad ovi foksovi se, mislim, meni se ne plaše, spavaju. Tako da ne znam da li su oni tamovani, znam da je njih onako baš i nemoguće tamovati, nema baš onako jedan način da ih tamujete. Ovo oboje trče. Tako da mislim da je ovo moji tamovani, ali nisam siguran. Ovaj će tržati za svoje mamom jer jedan ovih je mama i jedan je, kako zove, dete da kažemo. Stvarno sad ljudi ne znam, mislim da oni zapravo ni ne prate. Tako da nemam pojma šta da radim s foksima, mislim imam psa. Pas mi je realno dovoljno. Ove tu možda broda mogu nekako da ih. Da ljudi, mislim da je ovo moje temovane liste zato što ne trči od mene onako brzo. Sad ne znam stvarno kako mogu da je uopšte donesem kući. Možda ovako. Možda ovako.